sa Ildom sam malo pre pričao koliko ima vas Šaulića, stalno nešto slavite. I to je dobro što je velika porodica. Pa ćuti, ja jedva čekam da bude još veća. Mihajlo da krene već 32 godine da se oženi, da i tu dobijemo prinovu, da se ovaj još više zabavimo i da još više slavimo. Međutim, on kaže, teško je Ćale danas naći, kaže, pravu. Kaže Ilda da je veliko interesovanje među njenim prijateljicama i koleginicama, zato što je stvarno dobar momak. On je odličan momak, nego ne znam, znaš ono, ja znam onu staru parolu koja kaže, probirač nađe otirač. Bojim se da to ne bude kod njega, ali dobro, pametan je on, neće valjda da se sve zna. Pa sad, kako mu Bog da, mislim, ja u njegov odabir svakako se neću mešati, kao što niko nije ni u moj odabir se mešao, tako da neću ni ja u njegov. Vidite li sebe u njemu? Kako da ne, pa eto, to je očigledno, valjda. Baš to svi kažu. Ali dobro, on je jedna dobrica, intelektualac 100%, i vrlo je bistar i pametan i druželjubiv i ima društvo, ima ekipu dobrih momaka i tih prijatelja, ali nešto to ne ide sa tim zaljubljivanjem, to ne znam. Tu ja nešto sam baš kivan malo na njega, aman, nisi više, ne mogu da kažem ni dete više, 32 godine, ti si već čovek srednjih godina. Znači iduće godine mora jedna svadba da padne. Nadam se, ja se iskreno nadam da će biti njegova, nema čija. Luka je još mlad, on tek treba da se... Ali vas pitaju ove mlađe koleginice za sina. Jedno vreme su stalno nekako pričali kao da će možda neka od ovih novih zvezdica da bude Šabanova snajka. Pa nije to bilo, situacija takvih nije. Nije on bio u nijednoj šemi što se tiče tih mojih koleginica mlađih. No, ne znam zašto. On čak nije ni dolazio na moja snimanja kad sam ovo snimao za Grandi Pink, ove emisije, ove, posebno ovo žiriranje. On se nikad nije pojavio. Nikad nije imao želju da kaže, znaš šta, tu se uvek nešto dešava, pa da vidim. Ne, nije nikad. Uvek ima neki izgovor, uvek ode s nekim svojim društvom. Da, možda nije zainteresovan za pevačice, otkud znam. Kako vam zvuči sad ova pesma u pozadini? Pisali ste za Branku Stanarčića, sad je evo otpevala Ilda. Jeste, baš je obnovila jednu predivnu pesmu. Dobro, ona je ta koja je izrazila želju. Čak je bilo ono, tata mogu li? Oma, dete, pa nisi ti moja komšinica, rekao, ili nisi ti tamo nečije dete ili koleginica neka tamo iz Niša, pa ti si moja čerka, rekao, tvoja želja je kao i moja, to ti imaš pravo svakako. I kako je zvučala njena interpretacija? Odlično je otpevala, baš je obnovila jednu predivnu pesmu koja je već počela malo da bledi. Jeste da su takmičari dosta pevali ovu pesmu, ali je greota bilo ne obnoviti ovako nešto, pogotovo što više ta osoba nije među nama živa. Koliko ste pisali pesama za druge? Jel mislite da je vreme da možda Ilda napravi jedan album samo sa pesmama koje ste vi pisali? Pa ne verujem da će to uraditi. Ona odabere ona ponekad neku koja ovako malo već pala u zaborav. Ona to sve zna, ona to ima u glavi, a drugo ima i to na tim portalima ili kako se već zove. Ja sam tu malo u zaostatku, ja još uvijek onaj stari telefon, bez onog koristim. Tako da ona ima uvid u sve te moje pesme, pa kad se nešto svidi, ona to može da uzme. Ali dobro, pisao sam ja njoj i nove pesme, tako da ona ima već snimljene moje pesme. O Bože zdravlja ako izrazi želju da to budem ja, autor cijelog tog projekta, to je za mene naređenje. Ništa, hvala mnogo i ja vam želim da iduće godine postanete, pošto ste tast postali, da postanete svekar. Ej, ne bi bilo loše.